Ćao svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u 10 dana Božića. Danas za vas imam jedan nestanak koji se zapravo desio na Božić i poznatije kao Božićni nestanak, radi se o nestanku žene po imenu Peti Vogan. Peti je imala 32 godine, bilo je badnje veče 1996. godine, 24. decembar, i to je zapravo bio poslednji put kada je njena porodica videla Peti. Ona je nestala 25. decembra na Božić 1996. godine i dan danas se ne zna gde je ona i šta se desilo sa njom. Peti je rođena 17. avgusta 1964. godine. Ona se oženila čovjekom po imenu Jerry Ray, koji se naziva JR, tako da ćemo ga zvati JR. Zajedno su imali troje dece i bili su u braku 11 godina, živjeli su u Teksasu i sve neko teklo, da kažemo, sjajno. Ljudi koji su gledali sa strane. Peti je bila stvarno divna žena, volela je svoju decu, bila je domaćica i provodila je dosta vremena u crkvi, pevala u crkvenom horu, i kada su neko deca malo odrasla, žele da krene da radi nešto drugo. Nije žela više da bude domaćica, žela je da krene opet da radi, što mislim da se dešava kod većine žena, tako da je ona te iste godine, 1996. godine, rešila da krene da radi, počela da radi kao sekretarica u jednoj firmi. Peti i JR imali su dosta problema u njihovom braku. Petina porodica kaže da je ona imala čak nekih modrica i da su oni verovali da je JR bio malo nasilan. Mislim, malo, ne možete da budete malo nasilni. Ali da je definitivno bilo puno problema u njihovom braku i da su oni nekako želeli Peti najbolje, želeli da ne bude više s njim, jer nije delovala da je stvarno srećna u tom braku. Tako da su oni rešili da naprave kao pauzu, da se razdvoje nekih 6 meseci i da vide kako će to da utiče na njih i na njihovu vezu i uopšte na kako će da se odraze njih u porodicu, na decu. I taj dogovor je nastao nekde oktobra 96. godine, znači ovo je bilo nekih 2 meseca kako su oni bili tako razdvojeni kada je došao Božić. Imali su plan da za badnje veče ona bude sa svojim porodicom, a da za Božić JR dođe kod njih kući, imaju njihov onako Božić kao porodica. Međutim, 26. decembra, oko 1:30 popodne, pronađen je auto parkiran sa strane puta na autoputu i jedna guma mu je bila izbušena, tako da je to neko bilo logično, vratno se nekom izbušili gume i otišao stao sa strane puta, međutim, okolo nije bilo nikoga. I taj auto, to je zapravo bio Petin auto, i on se nalazio nekih 20 km od njene kuće, tako da to nije bilo baš blizu njene kuće. Bilo je bliže njenom poslu, ali i dalje bilo daleko i od njenog posla i njene kuće. Ono što je bilo jako čudno je što je auto iznutra bio potpuno čist, znači kao da ga je neko upravo oprao, kao da niko nije seo u taj auto, a znamo da Peti ima troje dece koje su mala, tako da sa troje male dece jako je teško imati tako čist i besprekoran auto. Ono što je pronađeno u auto jeste bilo kao muško radničko odelo i mislim da nikad nije otkriveno ni kome pripadalo to muško odelo. Uglavnom, Peti nije bilo nigde. Tražili su je svuda, nije bila kod kuće, nije bila kod svoje porodice i svi su bili jako zabrinuti šta se desilo. JR kaže da je ona na Božić oko 6:30 otišla autom i da se uopšte nije vratila. Nisu znali šta se desilo, ono što je njena porodica verovala jeste da je neko kidnapovao, da je ona stala sa strane puta, izbušila se guma i neko je stao možda da pomogne i kidnapovao je. To je neko bilo logično, međutim, nije bilo nikakvih znakova borbe oko auta, tako da je neko to bilo malo čudno. Neko biste očekivali da se ona da se bori, s obzirom da jeste bila takva osoba koja ne bi dozvolila da iko kidnapuje. Mislim, nije kao da bi iko to dozvolio, ali bila je dosta borbena i ne bi dozvolila da je neko ono strpa u auto i odveze negde bez borbe. Tako da bi bilo nekih znakova borbe oko auta, ali toga nije bilo.
Bilo je preko 200 volontera kao i najbližih prijatelja, porodice i policije koje su neumorno tražili Peti. Ovaj slučaj nije postao dosta poznat, to jest nije se mnogo čulo o njemu, nisu puno ljudi znali o njemu. O njemu su pisale neke lokalne novine i uopšte novine koje su bile u blizini ovog dešavanja. Razlog za to je se zato što je tog istog dana, 25. decembra 1926. godine, nestala još jedna osoba. To je bila devojčica po imenu JonBenet Ramsey. Svi znamo da je JonBenet Ramsey jedan, ja mislim, najpoznatiji slučaj ubistva ikada, nerešenog ubistva, i da je to ono što je rodilo sve youtubere i sve ljude koji prave ovakve videe, podcaste, je taj slučaj izrodio to interesovanje za ovakvim stvarima. Ba, kod mene, mislim, verujem da je to bilo kod većine ljudi. I ako niste čuli za slučaj JonBenet Ramsey, radi se o jednoj maloj devojčici koja je nestala i pronađena je mrtva u sopstvenoj kući u podrumu i nikada nije rešeno ko je zapravo počinio ovo ubistvo i postoji puno različitih teorija. Ja sam zapravo snimala video o tome odavno. Ostavit ću gore da vam izađe ako želite da ga pogledate, mada ne znam koliko je dobro obrađen video, možda bi želela da snimim opet taj video, da ga opet obradim, zato što mislim da ću moći mnogo bolje da ga uradim sada, nakon malo iskustva, jer to bi jedan od mojih, onako, na početku videa, tako da nisu baš dobro odrađeni kao video koji radim danas. Porodica je videla nešto što mi je bilo malo čudno, zato što je nekako bilo čudno da se guma tako izbušila na autoputu. Neko, tu ne očekujete da će da bude nešto što bi zapravo moglo da izbuši gumu, tako da su oni rešili da urade neko svoje mini istraživanje gde su rešili da probaju da napumpaju tu gumu i da vide da li će onda se napumpa, jer mi je bila teorija da možda neko samo onako odvrnuo čep onaj za gumu i guma se ispustila. Što je ispalo da je bilo tačno. Guma je mogla da se napumpa, nije bilo nigde rupe, niti bilo čega. Ono što se dešavalo behind the scenes ovog njihovog razdvajanja jeste što je Peti zapravo se viđala sa nekim. To je bio čovjek po imenu Gary, koji je bio njen bivši dečko. Znači, ovo je bio dečko s kim je ona bila pre JR-a i oni su raskinuli zato što je Gerijeva bivša devojka, znači devojka pre Peti, zatrudnela. I saznao je da je trudna i zapravo je oženio tu bivšu devojku. Međutim, kada su se JR i Peti razdvojili, ona je saznala da je Gary također razveden, da nema ženu, devojku. Tako da su oni krenuli da pričaju i da se viđaju i nekako su se vratili na to, na to staro kao što je bilo pre i stvarno su imali odličnu vezu i njena porodica kaže da je ona bila stvarno srećna i da se videla velika promjena u njenom ponašanju, u njenom raspoloženju od kad je raskinula sa JR-om i počela da se zapalja sa Gary-om. Uglavnom, te badnje večeri ona je bila sa svojim porodicom, zapravo je Gary također bio sa njima, znači bila je ona, njena deca i Gary kod njene tetke kući i svi su zajedno tu proveli vreme, zabavljali se, stvarno je bilo jako lepo. Sljedećeg dana na Božić Peti je bila u svojoj kući, ona je želela da ima Božić sa JR-om i njihovom decom i JR kaže da su se oni posvađali. Došla je zapravo sestra JR-a koja je čuvala decu i kako bi kao Peti i JR razrešili njihove probleme, jer su se celog tog dana svađali i on kaže da je Peti provela većinu vremena u spavajućoj sobi, da nije želao da priča sa njim i dosta su se svađali. On je uglavnom zamerao na tome zato što je odmah našao dečko i zato što je dečko bitniji od porodice, njega, dece i da, uglavnom, imali su neke nesporazume i svađali su se, tako da on kaže da je oko 6:30 uveče Peti odjurila kolima i da je on mislio da je otišla kod Gerija, zato nije prijavio ovo kao nestanak i nije verovao, mislio je da je ona zapravo kod Gerija, iako to nije bilo tačno, znači ona nije bila kod Gerija. Znači da je trebalo da prođe 72 sata kako bi oni zapravo mogli da proglase Peti kao nestalu osobu, jer vi kao odrasla osoba imate pravo da se ne javite nikom i da odete negde. Tako da nju niko nije video sem JR-a od te badnje večeri.
JR zapravo nije živao u njihovoj kući ta dva meseca, već je imao svoj stan koji je bio nedaleko od njihove kuće, tako da on nije živao u kući, ali sad jeste živao zato što je bio tu sa decom i policija je ispitivala Garyja zato što je on bio neko kao prva osoba od interesa, međutim shvatili su da on nije odgovoran za ovo ubistvo, jer prosto nije bilo dovoljno dokaza, niti bilo čega što bi ga povezalo sa nestankom Patty. Tako da je bilo sledeći neki korak da pretraže njihovu kuću. Našli su neke čudne stvari. Našli su nešto što je možda mogli da budu tragovi krvi u spavaćoj sobi i u kupatilu spavaće sobe, tako da su izneli ono specijalno svetlo kojim su osvetljavali i zapravo uspeli da vide da jesu bili tragovi krvi koji su se nalazili u spavaćoj sobi i u kupatilu. To nije bila neka nenormalna količina krvi, ali jeste bila onako. Bilo je tragova krvi i oni su zapravo to testirali na DNK i pokazano je da je to zapravo bio Pattyin DNK, znači bila je njena krv. I sve to, mislim, naravno moglo bi da se to kao opravda da je Patty se možda posekla ili se nešto desilo, pa je onda tu bilo njene krvi, ali JR se brzo popeo na kao prvi osumnjičeni na listi. Nešto što je također bilo jako čudno jeste što je JR dva dana pre Pattyinog nestanka prekinuo ugovor o stanovanju. Znači, kao da je znao da on više neće da živi u tom stanu, nego će da se preseli u kuću, što se i desilo. On je također tog dana kada je Patty nestala išao na sud kako bi uzeo papire za razvod, ugovor za razvod. On nije dozvolio deci da uopšte pričaju sa policijom ili da vide ostatak svoje porodice. Ovo ponašanje JR-ovo jako je razbesnalo celu Pattyinu porodicu, tako da je Pattyina majka provalila u njihovu kuću i bejsbol palicom prebila JR-a. Što je tako onako interesantno i ne našto se često sreće u ovakvim slučajevima, ali bi definitivno bilo interesantno da se češće sreće u ovim slučajevima. Uglavnom, ona je dobila, naravno, mislim, optužena je za provalu i za uznemiravanje, za prebijanje, za sve to. Ne znam da li je dobila zapravo zatvorsku kaznu ili je dobila samo uslovno, ali uglavnom je probala da uradi nešto kako bi izvukla istinu iz njega. Postoji jedna teorija da je JR zapravo ubio Patty. Da li je to bilo namerno, slučajno, šta se tu desilo? I da se njeno telo nalazilo ispod jedne osnovne škole. S obzirom da je JR po zanimanju bio izvođač radova, znači on je nadgledao građevinske radove i tog dana kada je Patty nestala je zapravo jedna od dve osnovne škole u okolini se betonirala kao ploča na kojoj se napravila škola i postoji teorija da se njeno telo nalazi ispod tog cementa ispod te škole. Međutim, policija nije mogla sada srušiti tu školu i da tu iskopa. Pokušali su da iskopaju koliko su mogli i također su doveli pse, neke razne mašine koje bi mogli da vide da li se nešto nalazi ispod tog cementa, te dve škole koje su se u to vreme gradile. Međutim, ništa nisu pronašli, nisu pronašli nikakve dokaze koji bi zapravo mogle da, kojima bi zapravo moglo da se JR osudi. Tako da njegova kazna nikada nije postojala, nikada nije osuđen za ubistvo Patty i kao što sam u nekom od prethodnih videa pričala, kada nema tela, jako je teško optužiti nekoga za ubistvo ako nemate zapravo telo. Tako da se Patty i dalje vodi kao nestala osoba, ali bilo bi jako čudno da je ona zapravo samo rešila da ode zato što nije bilo nikakvog smisla i ljudi veruju da je JR zapravo ubio Patty u njihovoj kući i da je onda ubacio u auto i odvezao je negde da se otarasio tela i onda je očistio auto i stavio ga na autoputu, izbušio, to jest kao otpustio gumu kako bi napravio da je to kao neko kidnapovanje. Ali mislite da je JR odgovoran za ubistvo? Iskreno ne znam. Definitivno je jako čudno njegovo ponašanje nakon ovog ubistva. S obzirom da je JR
rešio da 2005. godine proglasi Patty zakonski mrtvom, tako da bi svo njeno novac sa osiguranja došao njemu, s obzirom da je on njen muž. Međutim, njena majka, njena porodica je tužila JR-a, tako da je sav njen otac otišao njihovoj deci, onaj kao trust fund koji ne mogu da otvore kada napune 18 godine i da to bude samo njihov novac. JR se zapravo preselio, promenio svoje ime i deca nikada nisu više videla svoju porodicu od te badnje večeri, ostatak svoje porodice, Pattinu porodicu, i jako su tužni zbog toga i pokušavaju i dan danas da reše ovaj slučaj, zato što je Pattina majka boluje od raka i nema još puno vremena i jedina želja jeste zapravo da otkrije šta se desilo Patty. Da. Jako, jako tužna priča, to što zapravo ne znamo šta se desilo, i jako većina ljudi veruje da je JR odgovoran i postoji puno dokaza i puno ljudi koji veruju da je on ovo učinio. Ne znamo 100%, mislim, postoji dalje šansa da je možda Patty sama otišla, iako je bi bilo jako čudno da ona to uradi i skroz onako nešto što ne bismo očekivali od nje, ali i dalje postoji mogućnost da je ona ovo uradila, da je otišla. Međutim, ja dalje verujem da je JR odgovoran za njen nestanak i za njeno ubistvo. Mislim da ona jeste ubijena i da se on otarasio tela. Da li se to nalazi ispod te škole, ne znam, ali je on tu definitivno uradio nešto i policija veruje da je on imao neke pomoćnike, možda njegovu sestru koja je navodno čuvala decu. Tu se definitivno nešto čudno desilo, iako meni generalno nije jasno zašto bi JR uopšte ubio Patty, jer iako nisu imali baš savršen brak, mislim da je i to van braka, kao vanbračna zajednica, funkcionisala sasvim ok, gde su mogli da provode praznike zajedno, ali očigledno JR se to nije dopalo i želeo je da bude sa Patty, bio je ljubomorna Gary-a. Ne znam, jako, jako čudno. Ne znam, pišite dole u komentarima šta vi mislite da se desilo, da li mislite da je JR odgovoran, ili mislite da je možda neko treći ovo počinio, da je neko zapravo kidnapovao, ili mislite da je ona sama otišla. Da, pišite dole u komentarima šta vi mislite. Uglavnom, to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da se video dopao. Ako jeste, pozivam ga, lajkujte, subscribe se na moj kanal ako već to niste uradili, uključite notifikaciju na dugme da vam se obaveštenja za svaki moj novi video, to je ono dugmence pored subscribe dugmeta, gde možete da to uključite i da vam stignu obaveštenje za svaki moj novi video i da ne biste propustili ostatak 10 dana Božića. I da, napravila sam i celu playlistu, tako da možete da gledate videe koje ste možda propustili. I da, to je to. Da, mi se vidimo sutra sa novim videom. Ćao!